broj 8 ti je... Ano, ti se upoznanje. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ja sam razmišljal. Ovo nema već, ovaj nema broj. Bolje da ćeš šok. Za smina su primjeno gozno, ovo je mi jako. I ne bih se zadao povrednje. Toli povrednje, na Marcu, Marcu povrednje. Mora, to je mi se znači. Toli mi možda taktički imaš što ti civilno nešto mi pokaže mi što znam. On je više tu bori prošao. Da, da, puno. Mrzao sam se. A sad ću se uskuri. Ako možda da kućiš popisu. Nema brojevi. Nema brojevi, ti znaš koliko. Daj nam u nekebe. Improvizacije koje ne Maca da se kupe u bazenu. Maca da se vidio bazenu. Došao na kino vi? Ima ste vidio. Sjeti ga Emonika Stilat. La Monika. Uvijeka. Neki je djelko i pani. Jebem ti. Samo što je ležeran. Hodi ovaj. Hvalite mu kopiju, da.